Dragi sedmaci, dobar dan. Dobrodošli na čas srpskog kao nematernjeg jezika. Ja sam Damir Išpanović. Na današnjem času ćemo učiti kako da opišemo svoju sobu. Stoga je i današnji naslov lekcije Moja soba. Danas ćemo se podsjetiti šta smo to do sada naučili, gde sve ljudi mogu da žive. Opisat ćemo svoju sobu, naučit ćemo nove reči, vežbat ćemo, radit ćemo neke zadatke i na kraju ćemo imati jednu kratku, ali interesantnu igru. Čeka nas puno posla danas. Hajde da krenemo. Podsjetimo se šta smo do sada naučili. Gde ljudi mogu da žive? Šta mislite? Gde sve ljudi žive? Ljudi mogu da žive u kući. Mogu da žive i u stanu. A gde se stan nalazi? Tako je, nalazi se u stambenoj zgradi ili kako se zove zgrada koja je jako, jako visoka. Ima mnogo spratova. Tako je, mogu da žive i u soliteru. U velikim gradovima ima puno solitera. Hajde da prepoznamo šta je na slici. Da li znate šta je ovo? Ovo su stepenice. A ovo? Šta je ovo? To je zid. A ovo? Šta je ovo? Tako je, na srpskom jeziku kažemo to je lift. Gde se lift nalazi? Jeste, nalazi se u zgradi ili u soliteru. A ovo? Šta je ovo? To je krov. Svaka kuća ima krov. A ovo? Šta je sada na slici? To je terasa ili balkon. U kući. Šta sve imamo u nekoj kući? Koje su to prostorije? Hajde da se podsjetimo šta smo učili u prethodnim razredima. Evo, ovaj dečak kaže, ovo je moja kuća. Moja kuća ima prizemlje, prvi sprat i potkrovlje. Ovo je kuhinja. Ovde mama kuva ručak. Kuhinja je u prizemlju. Ovo je trpezarija. Ovde doručkujemo, ručamo i večeramo. Trpezarija je u prizemlju. A ovo? Ovo je dnevna soba. Ovde provodimo najviše vremena. Dnevna soba je u prizemlju. Ovo je spavaća soba. Mama i tata ovde spavaju. Spavaća soba je na prvom spratu. Ovo je kupatilo. Ovde se kupamo. Kupatilo je na prvom spratu. Vidite li razliku? Rekli smo u prizemlju, a kažemo na spratu. I ovo je moja soba. Ovde učim. Moja soba je u potkrovlju. Šta je sve u kući? Hajde da se prisetimo nameštaja i šta to sve može biti u ovim prostorijama. U kuhinji je frižider i šporet. A šta je u trpezariji? U trpezariji su sto i stolice. A šta je u dnevnoj sobi? Trosed, televizor i lampa. Šta je u kupatilu? U kupatilu su umivaonik i ogledalo. U kupatilu je i kada i WC šolja. Šta je u spavaćoj sobi? U spavaćoj sobi je krevet. Ali
Tu je i ormar. A šta je u dečijoj sobi? U dečijoj sobi je radni sto i kompjuter. Ovo su neke reči koje smo naučili u prethodnim razredima, ali lepo je da ih se podsjetimo. Moja soba. Hajde da pogledamo ovu sobu i da vidimo kako ćemo je opisati. Kakva je ona? Pogledajte ovu sliku. Ovo je moja soba, kaže ova devojčica. Ovde provodim najviše vremena. Hajde da vam pokažem šta imam u njoj. Da li vam se sviđa njena soba? Šta ona sve ima u njoj? Pažljivo pogledaj sliku. Pokušaj da nabrojiš bar 10 predmeta koje vidiš u sobi. Pogledajte i imenujte predmete koje vidite. Evo nekih predmeta koje imam u sobi. Hajde da zajedno vidimo šta to sve devojčica ima u svojoj sobi. Ovo je zavesa. Na prozoru ima zavesu. Ovo je slika. Na zidu je slika. Ovo je polica. Na zidu je polica. A ovo, to je kompjuter. Gde je kompjuter? Kompjuter je na stolu. Na stolu je i lampa. Ovo je radni sto, a ovo je stolica. Ovo su knjige. Knjige su u polici, a ovo je ormar. U ormaru devojčica drži svoju garderobu, svoju odeću. Ovo je ogledalo. Ogledalo je ispod slike. Na krevetu je jastuk i jorgan, ono čime se devojčica pokriva. A tu je i ćebe. I ćebetom se devojčica pokriva. Ovo je njena omiljena igračka, a ovo je tepih. Evo nekih stvari koje ona ima u svojoj sobi. Hajde da vidimo svaki kutak njene sobe, svaki deo njene sobe i šta se u njemu nalazi. Ovaj deo sobe najviše volim, kaže devojčica. Najviše vremena provodim ovde. Na radnom stolu stoje kompjuter, lampa i olovke. Ovde učim i radim domaće zadatke. Iznad stola su dve police. Na policama stoje knjige koje volim da čitam. Na polici je i radio, koji sam dobila od brata za rođendan. Volim da slušam muziku. Pored radnog stola stoje knjige, sveske i udžbenici iz kojih učim. Hajdemo na sledeći kutak. Pored police sa knjigama je moj ormar. U ormaru je moja odeća. Majice, košulje, suknje, pantalone, džemperi i jakne. Volim da je odeća u ormaru uvek lepo složena. Tada brzo mogu da nađem šta mi treba. Ne volim kada je u ormaru nered.
Idemo do sledećeg dela sobe. Imam veliki prozor u sobi. Zato moja soba ima puno svetlosti. Na prozoru se nalazi biljka. Tamo joj je mesto. Mnogo je volim. Dala sam joj ime Žozefina. Često je zalivam. Na prozoru je lepa zelena zavesa. Hajde da vidimo šta je pored. Delfini su moje omiljene životinje. Njihova slika stoji na zidu iznad kreveta. Pored kreveta je ogledalo, lampa i sat. Sat zvoni svako jutro i budi me da ne zakasnim u školu. Moja posteljina je plava jer je to moja omiljena boja. Na krevetu je i toplo ćebe. Možda ste videli i mog kućnog ljubimca. To je mačak Tom. On me mnogo voli. Često dođe u moju sobu i leži pored radnog stola. Mama se zbog toga ljuti, jer kaže da Tom ostavlja dlake na tepihu. Tom voli moju igračku. Sigurno misli da mu je lav neki rođak. Moja soba je veoma lepa, ali nije uvek ovako uredna. Uredna znači da su sve stvari na svom mestu. Nekada izgleda i ovako. Kakva je sada soba? Gde su stvari? Devojčica kaže, kada nemam vremena da je pospremim, soba je veoma neuredna. Tada je u sobi nered i ništa nije na svom mestu. To ne volim. Vreme je za spremanje sobe. Kada je u sobi nered i kada stvari nisu na svom mestu, vreme je da sobu pospremimo. Šta radim kada spremam sobu? Mogu da usisam sobu. Za to koristim usisivač. Mogu da obrišem parket. Za to koristim džoger. A mogu i da obrišem prašinu. A za to mi treba krpa. I, naravno, treba da složim odeću. Odeća treba da je složena. Nove reči. Šta smo to danas naučili? Evo reči koje smo naučili. Provoditi najviše vremena negde znači negde biti dugo, najduže biti negde. Polica ili police, to je ono što je na zidu, na čemu držimo neke stvari. Naprimer, možemo na polici da držimo radio. Složeno, to znači da je savijeno, lepo je stavljeno. A nered, šta smo rekli, šta je nered? Kada puno predmeta nije na svom mestu, razbacano je, nije složeno. Nalazi se ovde, znači ovde je, stoji ovde,
ovde mu je mesto. Naprimer, kažemo, radio se nalazi na polici. Tamo mu je mesto. Mesto mu je na polici. Uredna soba, čista je i sve je na svom mestu, a neuredna soba nije čista i stvari nisu na svom mestu. I naučili smo šta je to džoger, to je četka za brisanje. Kada spremamo svoju sobu, možemo da je koristimo. Hajde da vežbamo. Ako vam je ovo bilo jasno, sigurno ćete znati da uradite zadatke. Prvi zadatak je da dopunimo rečenice. Ana, dodaj mi... Šta je ovo? Ana, dodaj mi usisivač, molim te. Hoću da... Sobu. Šta radimo s ovim predmetom? Hoću da usisam sobu. Hajde da vidimo drugi primer. Ana, dodaj mi... Šta je na slici? Tako je, to je krpa. Reći ćemo, Ana, dodaj mi krpu, molim te. Hoću da... Šta radimo krpom? Hoću da obrišem prašinu. Evo jednog zanimljivog zadatka. Pogledaj slike i odgovori na pitanja. Ovo je prva soba, a ovo je druga. Vidite da su različite. Prvo pitanje. Kakva je prva soba? Recite rečenicu naglas. Prva soba je neuredna. A kakva je druga soba? Ako je prva soba neuredna, kakva je druga soba? Tako je. Druga soba je uredna. Treće pitanje. U kojoj sobi su stvari na svom mestu? U kojoj sobi su stvari na svom mestu? U drugoj sobi su stvari na svom mestu. U kojoj sobi stvari nisu na svom mestu? U prvoj sobi stvari nisu na svom mestu. U kojoj sobi su knjige na polici? Gde su knjige na polici? U kojoj sobi? Pogledajte sliku. Tako je. U drugoj sobi su knjige na polici. A u kojoj sobi su razbacane stvari? U kojoj sobi su razbacane stvari? U prvoj sobi su razbacane stvari. Koja soba treba da se pospremi? Prva soba treba da se pospremi. Evo jedne nove slike. Pogledaj ovu sliku i odgovori na pitanja. Gde je kompjuter? Šta smo rekli? Gde je kompjuter? Kompjuter je na radnom stolu. A gde se nalazi odeća? Gde se nalazi odeća? Odeća je u ormaru. Gde je slika delfina? Gde je slika delfina? Slika delfina je na zidu iznad kreveta. Šta se nalazi iznad radnog stola? Recite rečenicu naglas. Iznad radnog stola su dve police. A gde je mačak Tom? Da li ga vidite? Gde je mačak Tom? Mačak Tom je ispred stola. Koje boje je zavesa? Zavesa je zelene boje. A da li je odeća složena? Da li je odeća složena? Da, odeća je
složena. Koje boje je zid iza kreveta? Pazite, ima dva zida, različite su boje. Zid iza kreveta. Koje je boje? Zid iza kreveta je narandžaste boje. To je to, došli smo do igre. Hajde da pogledamo šta je ova igra. Imamo dve slike, prvu i drugu sliku. One su različite. Pažljivo ih pogledajte i recite u čemu je razlika. Napravite kratku pauzu, zapišite sve razlike koje vidite na ove dve slike, pa ćemo ih proveriti. Ako ste uradili zadatak, hajde da vidimo šta je razlika između dve slike. Na prvoj slici sveska je na krevetu. Na drugoj slici sveska nije na krevetu. Na drugoj slici stvari nisu složene, razbacane su. Evo vidite ih, stvari su razbacane. A na prvoj nema tih stvari. Na prvoj slici patike su ispred ormara, a na drugoj slici ih nema. Lopta je pored kreveta na drugoj slici, ali je nema na prvoj. Na prvoj slici bojice su na tepihu, a na drugoj slici nema bojica na tepihu. Ali na drugoj slici je igračka na ormaru, a na prvoj nije. U sobi je usisivač. U prvoj sobi je usisivač, a u drugoj ga nema. Ali u drugoj sobi knjige su na stolu. Vidite ih. A na prvoj slici nisu. Došli smo do samog kraja današnjeg časa. Vaš domaći zadatak je da opišete kako izgleda vaša soba. Kako tvoja soba izgleda? Opiši koje boje su zidovi, da li je soba velika ili mala, koje predmete imaš u sobi, šta ti se sviđa, a šta ti se ne sviđa. Napišite rečenice u svoju svesku. Toliko od mene za danas. Vidimo se na sledećem času. Doviđenja.